teorije zavere, podrugu i ostalo. Ne može, ti sindromi podruma ne mogu da se izleče, to je to. Neizlečivi su. Zato i odu posebno navodno na razgovore da bi mogli jedno drugog da lažu, da, kao što je jutros bilo. Sad će svi da se rastavljaju da glume žrtve. Dej, hoćeš li reći da je ono svi bio razlog za raskid Dejana i Aleksandre? Ne znam, meni ovo sve čuo to života i mogu. Ovo čovjek da možda pohvata majke mu. Izgleda da samo ja ne raskidim, gdje da se ja mirim. Pred kraj realitija života. I nećeš se da ćeš odzirati. Tako da, izgleda se vaga. Tako da, da se vidim. Večeras ćemo kad počne emisija. Pola sedam, odnosno oko 8-9, kada mi svi ponovo legnu. Sad će svi da gaze i da... Da. Pustimo da kuvaju, da mi sedam sad. Da, ja ovdje da završim veš. Idem ja da završim veš, pa ću da mi se pijem. Ja ću veš da perem. Evo idem sad, ženo, stoji tamo koji je bilo u petak. A ti ćeš objesiti one što je tamo? Koji? Ju? A? Treba da ide po... Joj, znate šta? Omekšivač, znaš. Kakva muzika danas, kako? Ustala sam tužna, to mrzim. Mrzim kad ustanem tužno. Ja se tužno. Joj, Bože, da se stane, moram me. Sanja, pošalji Franu za Uskrs, iste patike kao moje 43 i ša, verujem da ne možeš sutra da stigneš da pošalješ, a mu pošalji za maturin rođendan bar i za Franu isto Uskrs 42. Ša je rekao da će ti platiti kad izaće? Kad nešto počne, završi do kraja. Života mi mogu da se čovjek u ta rečenica nosi po glavi. Uf, mozak me zabalo, majke moje, nije mi dobro.